Dobar dan. Mogu da vas pitam. Stiže kanalizacija? Stiže. Čekali ste, čekali. Da, ali to je sve zahvaljujući Zoranu Nikoliću i malo momi kmetovom angažovanju. Jeste li učestvovali ovome? Kome? Da, malo sam Zoranu pomogla da se malo aktivira ovde narod i sve ostalo. Ali imate vi sve spremno da se priključite? Da, evo ovde mi je od onda nam je ovako. Tu je priključak, da? Vi treba da obezbedite do priključka, tako? Znamo to problem je i cena nam odgovara i sve nam odgovara, to je trebalo mnogo ranije da se radi. Je trebalo da se čekalo koliko. Traže da mlad narod da živi u selu i da se aktivira selo, nema ništa da bude. Sad nema septic. A ovo je sasvim malo šta je ovo, ovo je nikak ništa, odnosno ono što druga sela imaju. Aržana, Krupac i svi ostali. Je tako. I šta? Nema više septičke jame, nema kopanja. Da to, to. To je trebalo još pre 10 godine da se radi, ne sad da se čeka toliko vremena. Vi ste tu rođeni? Molim? Jeste rođeni ovdje? Da, da. I ovdje živim, odavde su mi roditelji, tu su moja djeca, imam i sina, i snajku, i lučići, i djetu, i djeta, i svi. Tu žive? Da. Svaka čast.